Posle skoro 27 godina rada, tokom kojih je radio na nekim od najozbiljnijih slučajeva privrednog kriminala u zemlji, inspektor policijske uprave u Nišu, Nebojša Blagotić, je iznenada prevremeno penzionisan. Uskoro će biti godinu dana od kako MUP odbija da odgovori na zahteve novinara Južnih vesti, dostavi informacije i odgovore na neka od pitanja u vezi s ovim slučajem. Ipak Upravni sud je nedavno presudio, a žalbena komisija vlade Srbije zatim morala da poništi rešenje direktora policije o penzionisanju inspektora Blagotića. Gospodine Blagotiću, da li ste vi vraćeni na posao? Pa, pre nego što krenem sa ovom izjavom, ja bih hteo prvo da vam se zahvalim, znači, vašoj medijskoj kući, što je nekoliko puta pravila priloge o meni, što je javnost upoznata o načinu na koji sam ja penzionisan i kako sam sklonjen sa posla. Što bi rekli, služimo narodu. Pa, mislim, vi ste profesionalno radili svoj posao, kao što sam ja radio svoju policiju. I da li ponovo radite taj posao u policiji? Pa, evo, sad ću vam odgovoriti na pitanje. Znači, još uvijek nisam vraćen na posao od strane MUP-a. Mada formalno, pravno, ja jesam u radnom odnosu od 30.11.2017. godine, nakon što je mom advokatu Dragiju Krstiću, znači iz Niša, dostavljeno rešenje žalbene komisije vlade Republike Srbije, kojim ona uvažava moju žalbu od pre dve godine i poništava rešenje MUP-a Srbije o mom odlasku u penziju i o prestanku radnog odnosa. Znači, kad je poništeno to rešenje direktora policije, ono više ne postoji. Vraća se u prvobitno stanje, a to je stanje kada sam ja radio, znači bio u radnom odnosu pre 28.11.2015. godine. Ali vi ne idete na posao? Pa ne idem, znači, ja sam, znači, moj advokat Dragi Krstić napisao mi je jedan podnesak i ja sam odneo, javio sam se na posao. Bio sam, znači, u SUP-u, predao sam, da priložio sam to žalbeno rešenje žalbene komisije vlade Republike Srbije i, znači, javio sam se mom šefu privrednog kriminala gde sam radio, on mi je potpisao da sam se ja javio. A jel su vas pustili da uđete? Pa moru, zašto me ne pustili, nisam ja. Kao građani, ona su me pustili. Da, mislim sam da li ste ušli negde gde inače ne bi građani mogli da prođu. Pa dobro, bio sam u kancelarijama i tako. Nisam zadužen predmetom. Šta kažu kolege, jeste razgovarali sa njima? Pa, sreo sam nekoliko njih, ja sam povremeno sretao ovako ljude i mimo toga, šta ja znam, što sam sreo tog dana, ovako dali su mi podršku, rekli su mi da su verovali svo vreme da će se ovo pozitivno završiti. Jesu stvarno verovali, šta vi mislite? Jesu verovali da se pozitivno završiti? Pa sad ne znam, nisam siguran baš da su ti svi koji su mi tog dana rekli da su verovali, ali neki su i verovali. To znam, neki jesu verovali. Pitanje je bilo vremena kada će se to završiti. Da li više ili manje vremena? Jel očekujete da vas vrate na posao, ajde da onda idemo? Pa očekujem, znači ovde, ako se poštuje zakon, znači moraju da me vrate na posao, to je, ukinuto je to rešenje o mom prestanku radnog odnosa. Znači postoji instrument koji predviđa zakon, može i na prinudni put da neki organ to izvrši moje vraćanje na posao, ali mislim da MUP neće dozvoliti sebi to blamiranje. Posle svega ovog što je do sad bilo, jel, onda bi stvarno bilo previše. Mislim, šta bi onda običan građanin mogao da očekuje u zaštiti svojih prava ako bi se MUP tako poneo? Da neko treba prinudno da me vraća na posao, iako je, znači, i Upravni sud presudio i žalbena komisija posle dve godine ispravila svoju grešku. Vi ste penzionisani iz vaše priče, koju smo čuli kada ste prošli put bili naš gost, praktično samo dan nakon što ste se direktoru u policiji obratili sa zahtevom da, ako ja dobro pamtim, budu privedene neke osobe. Ne sa zahtevom, to je bila u pitanju pisana informacija, gde sam ja direktora policije obavestio o jednom predmetu koji smo mi radili
u toku, znači u toku 2015. godine, a koji je realizovan, znači u toku septembra 2015. godine, kojom prilikom je do 25. septembra u saradnji sa višim javnim tužiocem u Nišu doneto rešenje o zadržavanju za 17 lica i podnete su dve krivične prijave, znači protiv tih 17 lica. Znači, zaključno sa tim 25. septembrom, završen je bio jedan deo tog predmeta koji je rađen u formi operativne obrade. U operativna obrada, to sam rekao i u prošloj emisiji, sad mogu da kažem, možda nije neko gledao, to je nešto najsloženije što radi kriminalistička policija. Radi se isključivo po odobrenju načelnika uprave kriminalističke policije MUP-a Srbije iz Beograda. Znači, podnose zahtev i obrazloženje zbog čega se to traži. To se primjenjuje kod složenih krivičnih dela gdje se pojavljuju kao izvršioci više lica na širem prostoru i znači u tim slučajevima načelnik uprave kriminalističke policije kad to sve razmotri, pregleda, on potrebno je da odobri i nakon toga se otvara ta operativna obrada koja podrazumijeva učešće više službi u tom predmetu, a nosilac operativne obrade, znači za taj predmet u tom slučaju bio sam ja. Znači svi podaci koje službe prikupljaju na terenu slivaju se kod mene i ja tim službama isto tako dajem instrukcije za dalje postupanje. I tom prilikom, znači posle hapšenja tih 17 lica... Svi su bili uhapšeni. Pa doneto je rješenje o zadržavanju za sve. E sad neki tužilac nakon obavljenog razgovora gdje su oni priznali i pustio. Smatrao je da nema potrebe da ih zadržava. Oni su priznali, to je tužiocu dokaz. Oni su priznali pred tužiocem. Znači, ta izjava koju su oni dali ima snagu dokaza. Znači, ove službe koje su radile po tom predmetu meni su informisale o saznanjima, o nekim novim saznanjima koje nisu bila obrađena do 25. septembra. Znači, mi smo, nakon toga ja sam sačinio izveštaj prema višem javnom tužiocu, ja ne mogu ni ja da čuvam nešto u svoji fioci, a radi se o podacima koji ukazuju da je eventualno izvršeno krivično djelo koje se goni po službenoj dužnosti. Znači, dostavili smo izveštaj zameniku višeg javnog tužioca u Nišu, nakon čega nam je on odmah prosledio zahtev za hitno postupanje, kojom prilikom nam je ostavio rok od 15 dana za postupanje po tom predmetu, pošto se lica, kao što sam već rekao, nalazila u pritvoru i daljim proverama mi bi omogućili, ukoliko postoje zakonom određeni uslovi, da tužilac predloži produženje pritvora protiv tih lica koje se nalaze u pritvoru, a eventualno i da možda ta lica koja su bila predmet daljih provera, da možda i neko od njih bude dalje procesuiran. Pretpostavljam, s obzirom se tu, da kažem, podigla prašina i da ste vi iz vaše priče praktično penzionisani dan nakon što ste direktoru policije dostavili dokumentaciju, pretpostavljam da je među tim ljudima koje je trebalo, kako vi kažete, da se obrade, da je tu bilo i nekih bitnih ljudi. Pa bilo je, znači, ljudi koji su veoma medijski poznati, ljudi. Znači, ne samo poznati policiji, nego i medijima. Pa medijima, javnosti, to su, znači, lica koja imaju prebivalište u Beogradu. Neki od njih su vlasnici medijskih kuća koje su veoma poznate. I, znači, ta depeša je poslata 2. oktobra. Bilo je potrebno da Policijska uprava za grad Beograd pronađe ta lica, da im uruči pozive kao građanima, da bismo mi obavili sa njima razgovore na te okolnosti u vezi saznanja do kojih smo mi došli. Isto tako bilo je potrebno da se obezbede radnici u knjigovodstvu koji bi nam dali na uvid potrebnu dokumentaciju. I to je to, znači ostavio sam rok
do 6. oktobra bilo je nekoliko lica, znači kolege u policijskoj upravi za grad Beograd imaju dosta posla i malo je nezgodno da im pošaljemo danas do za sutra. Beograd je veliki dok ih pronađu i ostavljeno je bilo, znači 6. oktobra da idemo za Beograd. E, znači, odmah pošto sam poslao depešu 2. oktobra, sljedećeg dana šef privrednog kriminala, znači tadašnji šef privrednog kriminala, pozvao me ujutru, dodem kod njega i rekao mi je da su iz MUP-a zvali. Znači, mi smo depešu poslali gradskom SUP-u, a on mi je rekao da su zvali iz MUP-a i da su se interesovali za ovu našu depešu, zašto mi pozivamo ta lica, da im mi to objasnimo. Znači, telefonom je razgovarao on i onda, mislim da sam i ja razgovarao, i onda su oni tražili da im pošaljemo faksom zahtev višeg javnog tužioca iz Niša, gde je bio stavljen rok od 15 dana, tužilac nam je ostavio, za postupanje. Poslao sam i u toku dana su nam javili da se odlaže taj naš odlazak za Beograd do daljnjeg. Kao, pa dobro, ajde. Ništa odloženo. 6. oktobra ujutru, znači, mi nismo otputovali za Beograd, pošto je odložen taj put, a šef prirodnog kriminala ponovo me je zvao i rekao mi je da tadašnji načelnik policijske uprave u Nišu Grekulović traži da napišem jedan izveštaj detaljan o tome šta sam ja uradio i šta planiram dalje po tom predmetu. Grekulović, inače, ako je bitno za priču, u to vreme bio i pomoćnik direktora policije. Da, da, jeste. Bio je i pomoćnik, jedan od pomoćnika direktora policije. Ja sam napisao taj izveštaj i isto vrlo je bilo bitno šta planiram dalje za rad po tom predmetu. Isto sam naveo šta planiramo dalje i Grekulović je odneo taj izveštaj. Tako mi je rekao šef privrednog kriminala da lično nosi Grekulović, da ne ide poštom kurirskom. Znači, iz nekih razloga išao je Grekulović i nosio je neposredno na ruke direktoru policije Miloradu Veljoviću. Ako me pitate da li sam se iznenadio zašto traži direktor, pa i nisam, zato što su poznate ličnosti. Pretpostavio sam da su možda informisali direktora policije o čemu se radi, da ipak su ljudi poznati svako u javnosti, u medijima, i pretpostavio sam da on hoće da bude informisan. Znači, ništa sporno. Ne bi bilo. Međutim, sutradan. Međutim, sutradan. Znači, Grekulović kada se vraćao, pretpostavljam da je on donao rešenje, a možda i nije. Donao mi je rešenje o penzionisanju. E, to me neprijatno iznenadilo. E sad, znači, isto tako vjerojatno vas interesuje ko su ti. Ne bih imena da im govorim, ali evo, reću da pomognem, znači, auditorijumu da zna otprilike ko je. Znači, jedan od tih sa kojima smo trebali da razgovaramo, vlasnik je medijske kuće za tu medijsku kuću se priča da je jedna od glasila Srpske napredne stranke. Znači, isto tako poznato mi je iz medija da je on veliki prijatelj sadašnjeg predsjednika Aleksandra Vučića, u to vreme premijera. Drugi je isto tako, koliko i ovaj poznat, sad ne znam koji od njih dvojice poznati, poznat je po tome što često menja strane sa kojima sarađuje. Čas je na jednoj strani, čas je na drugoj. I nakon ove situacije, znači, ako je meni rešenje doneto 7. oktobra, posljedno 2 nedelje u medijima se pojavio članak da se je, znači, vlasnik te medijske kuće pomirio sa Tomislavom Nikolićem. Sad, da li je to koincidencija bila ili nije, ne mogu da kažem. Jel postoji slučajnost? Pa, jel vi verujete slučajnost? Pa šta znam, postoji, ali mislim da u ovom slučaju ne postoji. A šta se dešava sa tim predmetom? Pretpostavljam ste vi pratili to ili... Pa sa tim predmetom ja ću da vam kažem... Jer mi nismo čuli da je bilo kod tih... Pa još jedan put, znači, nisam rekao, znači, u te dve krivične prijave, jedan od vlasnika u toj prvoj krivičnoj prijavi je došao, znači, uhapšen je vlasnik tehničkih pregleda u Nišu za pribavljenu protivpravnu imovinsku korist od 16 miliona.
tu vesmu objavili, to je izašlo u javnost. To i lica koja su mu pomagala, to je izlazilo u javnost. A u drugoj krivičnoj prijavi, znači, u pitanju je direktor jednog osiguravajućeg društva, koji je isto tako sarađivao s ovim tehničkim pregledima i, znači, korišćeno je prilikom podnošenja te krivične prijave, mi smo imali, koristili smo zapisnik Narodne banke Republike Srbije, gdje ona iskontrolisala to osiguravajuće društvo i u tom zapisniku, koji je sačinjen na 100 strana, konstatovala je da je iz tog osiguravajućeg društva na sumnjiv način zaključivanjem fiktivnih poslova izvučeno oko 650 miliona. Što se tiče Niša, nije ceo iznos bio obuhvaćen time. Mi smo jedan deo, možda jedna trećina, znači radilo se na širom prostoru Srbije. Mi smo ovo zahvatili vezano za ovaj deo. Dobro, ali šta se desilo, znači, sa predmetom nakon što ste vi penzionisani? Je li neko nastavio? Da li imate informaciju o tome? Pa verujte, ja sam taj predmet predao. Sad, načuo sam da je predmet loše prošao, da, znači, tu dokumentaciju što smo oduzeli prilikom pretresa u tim tehničkim pregledima, mi smo predali originalu javnom tužiocu da bi on mogao da vrši veštačenje. Posle sam saznao da je u hitnom postupku terenska kontrola iz Niša uzela tu dokumentaciju, da li originale ili fotokopije, to ne znam, i da je sačinila zapisnik. Kome je uzela tu dokumentaciju? Pa od javnog tužioca, da bi sačinila, znači, zapisnik i rješenje u svom postupku. Sad, čega terenska kontrola? Poreske uprave? Da, terenska kontrola Poreske uprave. Sačinjen je zapisnik i oni svoje nadležnosti da su podneli prekršajnu prijavu i da je to lice prekršajno osuđeno. Znači, to je nezvanična vest koju ne bih mogao da garantujem. Dobro, ali vi, baš tako. Ovo, koliko sam shvatio iz vaše priče, u pitanju je mnogo ozbiljniji slučaj od prekršaja. Zato vas pitam. Pa veoma je ozbiljan predmet. Predmet je bio veoma ozbiljan, ja sam rekao. Je sad, kad neko bude osuđen prekršajno, stav je... Ne može ponovo da odgovara. Stav je sada u pravosuđu da ne može za istu stvar da bude i krivično osuđen. Mislim da to nije ispravno. Ja kad sam studirao, znači, u to vreme je bilo, ako neko bude krivično osuđen, ne može za istu stvar i prekršajno da bude osuđen. Ali ako je prekršajno osuđen, to ga ne oslobađa od krivične odgovornosti za istu stvar. Sad je zauzet taj stav i ima tih, tako, koriste se, eto, tako da bude, ako bude prekršajno osuđen, onda se obustavlja krivični postupak. Mislim, taj vlasnik tehničkih pregleda se hvalio da njemu niko ništa ne može. Posle odlaska u penziju čuo sam da i on bio jedan od tih koji je slavio. I tako. Pošto se bližimo kraju, ako budete bili vraćeni ili kada budete bili vraćeni na posao, praktično mi nećemo moći da dobijemo vašu izjavu, s obzirom da zakon kaže da vi morate da dobijete posebnu saglasnost MUP-a da biste davali izjave medijima. Ajde da iskoristimo onda priliku pre nego što se to desi. Da li vi očekujete da možda nastavite rad na ovakvom slučaju kada se budete vratili? Ne znam, mislim da ne verujem, prošle vreme, posle 2 nastaviti rad po tom predmetu. Ne znam stvarno šta je rađeno. Mislim da je previše, da po tom predmetu teško. Međutim, nisam završio i, znači, imao sam ja još jednu obradu, operativnu obradu. Znači, pošto mi ovaj predmet... zaustavljan rad po tom predmetu, pošto sam dobio rešenje o penzionisanju, da podsjetim da sam ja, znači, posle toga podneo žalbu na rešenje, na to rešenje o mom penzionisanju. Podneo sam žalbenoj komisiji Vlade Republike Srbije da i podnošenje te žalbe, znači, odlaže izvršenje ovog rešenja. O penzionisanju? Da, bome. I nastavio sam da radim u toku meseca oktobra i novembra. Rad po još jednoj operativnoj obradi. Znači, opet je predmet veliki, opet je odobrio načelnik uprave kriminalističke policije, ponovo učestvuje više službi u radu po tom predmetu i radi se, znači, onako profesionalno, žestoko.
u toku, mislim, radom po tom predmetu doživio sam nešto što nisam u svojoj karijeri od 27 godina doživio. Znači, u toku rada po toj operativnoj obrati koja se odnosila na izvršene zloupotrebe od strane direktora jednog privrednog društva u Nišu, došli smo do saznanja, odnosno i te službe koje rade, došli, zajedno smo došli do saznanja da tom direktoru znači, dostavljaju informacije pojedini pripadnici BIA, da isto tako veoma se angažuju pojedini uticajni članovi SNS-a u Nišu da mu pomognu. Čak oni rade ekipno. Znači, ti pojedini pripadnici BIA iz Niša i ti uticajni članovi SNS-a. Ako mogu da samo da primetim, znači, vi praktično tvrdite da članovi, funkcioneri SNS-a pojedini uticajni rade radili sa... su da pomognu agentima BIA. Sa službenicima BIA. Mimo zvaničnih procedura. Mimo, znači, pripadnici BIA nisu uključeni u rad po tom predmetu. Ovo, taj predmet radi isključivo odelenje kriminalističke policije i da su oni imali neke informacije, oni su nama trebali da proslede, da nama pomogu. Međutim, nije ta situacija. Oni rade suprotno toga. Oni dostavljaju informacije o tom predmetu, dostavljaju informacije tom direktoru. E sad moram da se ogradim, znači ne radi se o svim pripadnicima BIA iz Niša. Znači to je pojedini pripadnici. Znači većina pripadnika BIA iz Niša, ja smatram da radi u okviru opisa poslova koje imaju. Znači ograđujem se. To su pojedini pripadnici i oni su radili ono što ne treba da rade. Znači imali smo situacije gde dostavljaju su informacije o predmetu, znači da li je nešto opasno, da li nije opasno. I to se uglavnom rade indirektno, pošto oni rade ekipno, kako kažem, sa ovim uticajnim članovima. Oni prenose te saznanja ovim članovima SNS-a, pa oni prenose direktoru. Da li su oni znali da je ovaj predmet pod operativnom uvredom ili ne, ne znam. Ali eto, mi smo došli do tih saznanja. Isto, što je veoma opasno. Zamislite vi, oni daju podatke isto tim uticajnim članovima SNS-a koji prenose tom direktoru, na primjer, podatke o tome koje lice meni dostavlja podatke iz tog privrednog društva. To je veoma opasno. Znači, policija ne može da radi bez pomoći građana. Imamo mi dobronamerne građane kojima smeta kad neko vrši krivično delo, kad se bavi kriminalom. I ljudi iz tih razloga i hoće da nam pomognu, jer mi nemamo čarobnu kuglu. BIA je pomagala praktično, odnosno informacije su iz BIA curile ka osobama. Tom direktoru. Mislim, to je veoma opasno. Da daju podatke i taj direktor zna ko meni pomaže iz tog privrednog društva. Jel vi znate da li su ti ljudi imali probleme? Ti koji su... Ti ljudi iz BIA nisu ne, imali... Ne, ljudi iz BIA, nego da li su pa ljudi jesu, kako koji su da nisu vam dostavljali imali, informacije, kako, građani? Kako da nisu imali probleme, jesu imali probleme. A mislim, to je toliko opasno i da je ova vlast koja toliko najavljuje borbu protiv kriminala u državnim organima, najavljuje profesionalnost i to. Mislim, dok ova emisija, znači, ne bude završena do kraja, ta lica bi trebala koja su to radila. Znači, koja su dostavljala podatke tom direktoru, ko nama daje saznanja, oni bi trebali da odgovaraju. Mislim, za to prestanak radnog odnosa i krivično. To je i krivično delo. Ima jedna situacija, znači, kad sam saznao za to rešenje, znači, ja sam razgovarao sa svojom suprugom koja nije bila u Nišu i razgovor neprijatan, iznenađenje bilo i za mene i za nju. Odakle sad to da idem u penziju? I oni sljedećeg dana kažu, zamislite, htio je da plače. Mislim, ja nisam taj, vidite, ja sam borac, borim se do kraja i potrudit ću se da taj što je prenosio, da on plače. Posle toga. Ti isto uticajni članovi, da kažem da smo u tokom rada po toj operativnoj obradi utvrdili da je jedan od tih uticajnih članova zaključio jedan fiktivni ugovor sa direktorom tog privrednog društva. Čak su ga i antidatirali nekoliko meseci. Ajde što je i fiktivan, pa ga onda i antidatiraju nekoliko meseci unazad da bi mu plaćao mesečno. Verovatno je to plaćanje da bi ga štitili. Taj uticajni član SNS-a
Znači, isto je tako obuhvaćen tom radnom verzijom krivične prijave kao i direktor. On je umeđu vremenu postao i gradski većnik, a poznato mi je da je veoma blizak sa sadašnjim gradonačelnikom Bulatovićem, da ga je on prethodno primio u elektrodistribuciji, a nakon toga ga je poveo sa sobom da bude i gradski većnik. Zatim imamo uticajnog člana, isto reći vam jednu trgovina uticaj, krivično delo. Jedan uticajni član u to vreme, SNS, koji više nije. Neću da govorim imena, znači uticajni član SNS-a, univerzitetski profesor koji se redovno ne brije, koji je u to vreme ovako hvalio se i ovako išle su priče da je veoma uticajan za kadroviranje u pravosuđu. Dolazi se do saznanja ove službe koje rade, dolaze do saznanja da gde on obećava ovom, kada mu se žali direktor ovog privrednog društva, da ima probleme, da mu preti opasnost da bude i uhapšen, on u jednom od tih razgovora kaže njemu, ma nemaš potrebe ti da se sekiraš, to ću ja da završim, ali potrebno je da ti meni zaposliš jednog prijatelja u, eto, znači klasična trgovina uticajem, član 366. Krivičnog zakonika. Da, da. Već smo poprilično probili vreme. Meni se čini iz svega ovoga što sam čuo da ovo nije priča koja može tek tako da se zustavi. Verujem da ćemo ovome da razgovaramo. Ako ništa drugo, da ćemo, bar se nadam da ćemo, čitamo i neka saopštenja policije, odnosno tužilaštva o tome da je ta akcija. Vezano za ovaj odliv informacije iz operativne obrade, ja sam, kada sam, znači, posle prestanka radnog odnosa i posle odlaska u penziju, saznao da od tog nema ništa, od tog predmeta, iako je bio obavešten javni tužilac. Ja sam dana 12. maja 2016. godine odneo u zatvorenim kovertama pisanu informaciju direktoru policije i ministru unutrašnjih poslova, gde sam ih informisao u pisanoj formi o tome ko je vršio odliv podataka i na koji način. Znači, to je predato u zatvorenim kovertama dana 12. maja 2016. godine u pisarnici MUP-a. Nakon toga saznao sam da od ljudi iz direkcije policije koji su dobro obavešteni, da je ministar dao nalog da se to proveri, da je čak i urgirao, i saznao sam da su i nadležne službe i vršile neke provere, međutim do danas vidim da ništa nije preduzeto. Ta lica koja su to radila, ona su i dalje na svojim poslovima. I nisam saznao da su preduzimane bilo koje mere protiv njih. Isto tako, obavestio sam i Republičko tužilaštvo vezano za ovu trgovinu uticajem, što sam rekao, za tog uticajnog člana SNS-a, i kasnije mi je stiglo obaveštenje iz apelacijnog tužilaštva da sam možda još poranio da se na tom predmetu radi, i to mi je u toku juna dostavljeno obaveštenje, ali kažem, vidim da, koliko znam, nikakve mere nisu preduzete prema tim licima i nisu procesuirani. Samo kratko, jeste imali vi podršku svojih kolega iz policije kada ste sve ovo radili? Pa jesam imao sam podršku kolega, imao sam podršku i ovom prilikom, znači, želeo bih da se zahvalim svim tim ljudima koji su mi davali podršku na različite načine, a posebno bih hteo da se zahvalim, znači, Policijskom sindikatu Srbije, predsjedniku tog sindikata Veljku Mijailoviću, povereniku za Niš Dejanu Petroviću, nekim kolegama u penziji, pored ostalog Goranu Pajeviću iz Niša, i mogu da kažem da i dalje očekujem podršku od svih građana poštenih i čestitih i od svih društvenih snaga koje su spremne da se uhvate u koštac sa kriminalom i korupcijom i u vlasti i u državnim organima, a isto tako za moj slučaj zainteresovali se i neke međunarodne institucije.
Ništa, pratit ćemo ovaj slučaj onda nadalje, pošto lepo. Nam je već, već smo tanki sa vremenom. Ajde. Hvala vam još jednom što ste bili gost emisije. Hvala vam što smo. Moje ime je Predrag Blagović, bila ovo emisija 15 minuta, koja je ovog puta trajala malo duže, ali verujem da vam je tema bila zanimljiva.